Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Dobro jutro Srbije, nastavljamo naš jutarnji program. Nakon što je usvojen dnevni red i nakon što je doneta odluka da se ipak održi pretres, jedinstveni zajednički načelni pretres sa svih 25 tačaka dnevnog reda, poslanici su ustali sa svojih klupa i uz zvižduke i povike počeli da otežavaju rad parlamenta i da opstruišu govor predsednice vlade Srbije Ane Brnabić. Pred poslanicima je osim o rebalansu budžeta trebalo da se nađu i predlozi zakona o akcizama kao i o penzijskom i invalidskom osiguranju, a trebalo je da se razgovara i o zakonu upravljanja privrednim društvima koja su u vlasništvu vlade Srbije. Za novog ministra također trebalo je da se održi rasprava o tome da li bi trebalo da bude izabran gospodin Slobodan Cvetković. O svemu što se dogodilo nakon toga razgovaramo sa gospodinom Sinišom Malim, ministrom financija u vlade Srbije. Dobro jutro vama i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Sinša, prvi put smo te videli u tom grotku, to su navijački rekviziti, dodavali su jedan drugo, duvali u pištaljke. Međutim, i Ana Brnabić, ti sačuvali ste prisebnost, rebalans je usvojen, sve je bilo, a najavljivali su blokadu parlamenta, da se ne usvoje zakoni koji će omogućiti veće plate, penzije, socijalna pomoć za ugrožene građane, iako je to bilo protiv interesa građana Srbije, opozicioni poslanici su od toga napravili haos, spektakl. I ti, Ana, ste bili za to da se ide na to, a ne da se razgovara, da se izbegne ta blokada. Da, mi smo apsolutno bili za to da se sednica održi. I da se završi ono što je... Jesu zakoni koji su bili na dnevnom redu, zakoni koji su važni za građane Srbije. I nismo hteli ni na koji način, ni pod kojim uslovima da odustanemo od toga. Građani Srbije su protekla dva dana imali prilike da vide i kako se ponašaju predstavnici opozicije. Dakle, oni jesu pokušali blokadu, ta blokada nije uspela, to je veoma važno. S druge strane, ta slika rušenja parlamenta, njih kako lome, kako se ponašaju kabadahijski, sileđijski, sami ste vidjeli pištanje, vriska, dreka i tako dalje. Da vam kažem, neki građani Srbije za njih su i glasali. Ako su glasali za njih da se tako ponašaju, to dovoljno njima govori. I da ih ostave bez penzija, plata. Sad sam i o tome i teo da govorim. To je u stvari najvažnija stvar. Dakle, mi smo i da znaju vaši gledalci građani Srbije. Dakle, na dnevnom redu je bio rebalans budžeta. U rebalansu budžeta mi smo planirali, s obzirom na to da imamo viška novca, imamo 60,6 milijardi dinara više novca ove godine, bolje nam stoji privreda nego smo očekivali, bolje nam je naplata, dakle sve je bolje. U tom jednom pozitivnom kontekstu mi hoćemo da taj novac vratimo građanima, prvenstveno kroz povećanje plata, kroz povećanje penzija, kroz jednokratnu isplatu 10.000 dinara svim majkama, samohranim očevima koji imaju decu do 16 godina, prema, odnosno ka poljoprivrednicima za povećane subvencije po hektaru i tako dalje. Dakle, stvari od kojih se živi, stvari od kojih građani Srbije prvenstveno imaju korist. Oni su bili protiv toga. Ja hoću da znam i ponovit ću to kao sam ponovio u parlamentu. Dragi penzioneri, upravo su predstavnici opozicije, dakle i Ćuta, i Miroslav Aleksić, i Lazović iz Moramo, i svi ostali koji su bili tamo, oni su bili protiv vašeg povećanja penzija. Inače, sa rebalansom budžeta u budžetu sada imamo 5,5% povećanje penzija, vanredna indeksacija od 1. oktobra. Dakle, jedna važna velika stvar za naše penzionere, upravo to su pokušali da blokiraju predstavnici opozicije, to im nije uspelo. Moja poruka majkama, pa da znate, upravo ti predstavnici opozicije bile su protiv toga da vi dobijete 10.000 dinara jednokratnu pomoć do kraja ovog meseca, kao što smo i obećali. Inače, da znate, skoro milion dece se prijavilo za ovu pomoć. Danas, jutros kad sam gledao podatak, negde smo od 970.000 dece koji su se prijavili, odnosno njihovi roditelji, da prime jednokratnu pomoć od 10.000 dinara. Dakle, ogromna stvar, važna stvar. Znači da smo pogodili meru na pravi način, ono što smo ponudili građanima, a ima negde oko 1.190.000 dece. Dakle, sad smo skoro na milion, a prijava traje do 20. septembra. Dakle, očigledno, taj novac ljudima treba. Oni su to hteli da spreče i u tome nisu uspjeli i za to smo se također izborili. Hoću da kažem svim onima koji su zaposleni u prosveti, dakle našim prosvetarima, medicinskim sestrama, njegovateljicama u ustanovama socijalne zaštite, upravo su predstavnici opozicije, Zelenović, Ćuta, Miroslav Aleksić, svi ostali,
bili protiv toga svojim ponašanjem da vi dobijete povećanje sada u septembru već plata od 5,5%. Dakle, to su ti ljudi. Da nije usvojen rebalans, ne bi to... Od toga nema ništa. To bi se odložio, to zna zbog kada. Pa jednostavno, ako ne preraspodelite taj novac u trenutku kada imate višak, dakle, nema isplata. Dakle, radi se po zakonu. Oni su protiv toga bili. Hoću da kažem, poštovani poljoprivrednici, pošto smo obećali subvencije da povećamo za duplo sa 9 na 18 hiljada dinara po hektaru, u rebalansu budžeta koji je juče usvojen, predlog je da se subvencije generalno sve povećaju za čak 35 milijardi dinara. Oni su bili i protiv toga. Hteli su i to da blokiraju, u tome nisu uspeli. U rebalansu budžeta takođe je 3,9 milijardi dinara povećan budžet za retke bolesti, za lečenje dece u inostranstvu i odraslih u inostranstvu. Dakle, nikada veći budžet nemamo za to, upravo da pomognemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija. Predstavnici opozicije i za to su bili da se blokira. Dakle, prosto to govori dovoljno ne samo o njihovoj politici, nego o brizi koji pokazuju za građane Srbije ili ne brizi sad, kako god to gleda. Mi smo u svakom slučaju, to je moja najvažnija poruka za vas i za vaše gledalce i građane Srbije danas, mi smo uspeli da se izborimo za to. I za veće penzije, i za veće plate, nismo dozvolili da nas bilo ko blokira. Izborili smo se i za jednokratnu pomoć, za sve. Za sredstva da obezbedite. Pa pogledajte, u uslovima kada je... Od 2020. dakle, traje ova kriza. Krenula je korona, pa energetska kriza, pa su bili lanci, poremećaj u lancima snabdevanja, sukob u Ukrajini, dakle, i veće ekonomije nego što je srpska, recimo Nemačka, dva kvartala za redom već padaju, dakle, imaju negativan rast BDP-a. Mi smo u prvom kvartalu imali rast 0,9%, u drugom kvartalu 1,7%. Dakle, naša ekonomija još uvek raste. Mi sada, danas, na računu imamo preko 500 milijardi dinara. 4,5 milijarde evra. Nikada nismo bili toliko likvidni. Pogledajte, gospodine Mariću, jedan veoma važan podatak. Na današnji dan, odnosno u junu, poslednji podatak iz statistike, u Srbiji imamo 2 milijona 308 hiljada zaposlenih. Ljudi koji plaćaju poreze i doprinose u našoj zemlji. Pre samo 10 godina bilo ih je 1 milijon i 800 hiljada. Dakle, mi smo kreirali 500 hiljada, pola miliona radnih mesta i sačuvali ih uprkos svoj ovoj krizi. I svaki dan se borimo za novu fabriku, za novo radno mesto, borimo se za sve ono što čini život građana Srbije boljim i onda imate priliku da kada dođete do toga, kada kažete pa da, mi smo uštedeli 60 milijardi dinara, mi smo to obezbedili, mi hoćemo to da vratimo građanima Srbije, oni kažu ne, nećete, mi ćemo to blokirati, nas to ne interesuje, nama je važno da lupamo u klupe, da uništavamo te klupe i tako dalje. Tako da imali su po meni građani Srbije sada lepu priliku da vide kako se ponašaju predstavnici opozicije, koliko je njima stalo do građana uopšte, a s druge strane, kako smo uprko svemu istrajali u tome, timski, svi zajedno, da se izborimo za te odluke koje su za građane važne. I hoću da ponovim na kraju. Dakle, od septembra, mi smo sada u septembru, dakle već isplata u oktobru septembarskih plata za one koji su zaposleni u prosveti, za sve koji su zaposleni u prosveti, za medicinske sestre, za negovateljice u ustanovama socijalne zaštite, 5,5% povećanje plata. Mi smo već njima povećali plate 12,5% od januara ove godine i sledi još dodatno povećanje plata 10% od 1. januara naredne godine. Kada sve to pomnožite kumulativno, to je povećanje plata od 30,6%. Pogledajte, nije to malo povećanje plata, inflacija polako, ali sigurno pada. U svakom slučaju ovo povećanje plate je veće nego što je inflacija, što je za nas veoma važno. Izborili smo se i ovaj rebalans budžeta nam omogućava vanrednu indeksaciju penzija. 5,5% veće penzije za sve naše najstarije sugrađane od 1. oktobra ove godine. I pogledajte sada samo naš odnos prema penzionerima i način na koji vodimo računa o njima. Samo da vas podsjetim na par cifara. Prošle godine, 2022. godine, krećemo godinu sa 5,5% povećanje penzija. Onda kažemo, kreće inflacija, krenula je konflikt u Ukrajini, 20.000 dinara jednokratna pomoć svim penzionerima. Nakon toga, 1. novembra, još 9% povećanje penzija, vanredna indeksacija.
1. januara ove godine 12,1% vanredna indeksacija, odnosno da kažem redovno povećanje kao svake godine po toj švajcarskoj formuli. Vidimo da inflacija raste. Evo vanredno povećanje penzija 5,5% i sledi nam, shodno švajcarskoj formuli plus, povećanje penzija od 1. januara naredne godine još 14,8% čak. Kada pogledate samo za dve godine, mi smo povećali penzije u Srbiji za 56,1%. Za dve godine, gospodine Mariću, mi ćemo od 1. januara, ne mi, naši penzioneri, imaće prosečnu penziju u Srbiji 390 evra. Prosečna penzija 2012. godine bila je 204 evra. Dakle, skoro smo za duplo povećali penziju, u stvari ne skoro, to u principu to, uprkos fiskalnoj konsolidaciji, poplavama i svoj ovoj krizi koja i dalje drma celu svetsku ekonomiju. Dakle, to mi je veoma važno i poruka za naše najstarije penzionere. Nastavit ćemo, najstarije sugrađane, nastavit ćemo sa takvom politikom i obećanje koje je predsjednik Vučić dao 2025. u decembru, imat ćemo prosečnu penziju između 430 i 450 evra. Kada su plate u pitanju, ako mi dozvolite, pogledajte, mi smo u junu mesecu imali prosečnu platu u Srbiji 729 evra. I govorim veoma precizno, uvek sam veoma precizan kada su cifre u pitanju. Smejali su se Vučiću kada je rekao do kraja 2019. bit će prosečna plata 500 evra. To smo davno ispunili, prošli. Znate kolika će prosečna plata u Srbiji biti sada u decembru već? Samo u decembru. 840 evra. 840 evra. Naravno u Beogradu i više. Narednog decembra, pošto precizno pravimo projekcije, prosečna plata u Srbiji će biti 950 evra. Dakle, mi smo i tu po planu da 2025. imamo prosečnu platu iznad 1000 evra, upravo kako smo i obećali 2019. godine. Zašto ovo govorim? Zato što su to stvari koje su važne za građane Srbije. Od toga se živi. Dakle, živi se od toga da li imate radno mesto, da li imate posao. Dobro je ako imate i veću platu, plata raste. Radna mesta smo obezbedili, malo pre sam rekao, imamo punu zaposlenost skoro. Mi imamo 9,6% stopu nezaposlenosti u Srbiji. Nikada manju. Poređenje radi, 2012. bila je 25,9%. Dakle, svaki četvrti pre samo 10-11 godina u Srbiji nije imao posla. Sada je to samo 9,1. I borimo se naravno i dalje za nova radna mesta, za nove fabrike i tako dalje. Hoću da vam kažem da je jednostavno, naša politika, politika koja se zasniva na tome da kroz dalji rast naše ekonomije, kroz dalje ulaganje u infrastrukturu, u autoputeve, u škole, u bolnice, podignemo kvalitet života građana Srbije, da se izborimo za veće plate, da se izborimo za veće penzije, da našoj deci pokažemo da u Srbiji može da se živi i kao što vidite, sve veći broj mladih se vraća u našu zemlju, plate rastu, pristojan život, sigurnost je tu, dakle, kada pogledate sve ostalo što se dešava po svetu, zašto da ne? I to je ono što želimo da uradimo. I to smo pokazali protekla dva dana u parlamentu, nećemo se predavati, ne pada nam na pamet. Kako je moguće da njih to ne interesuje? Nego, mi to nećemo, mi ću to srušimo. Oni nisu ni znali o čemu se radi. Onda su na njihovim medijima juče i dan ranije govorili, eto, oni hoće da nas ogade kod naroda, da mi sprečavamo plate, penzije. A nego šta su drugo radili? Šta je? Ja ne znam stvarno, a kako drugačije da se opiše njihove ponašanje? Dakle, najpre mislim da su građani, malo pre sam to i rekao, sami mogli da vide. Ne, bio direktan prenos, ljudi su videli. Dakle, to su njihovi, dakle, neko je glasao za te ljude. Neko je glasao za njih, ako je glasao za to da lome, da ruše po parlamentu, da viču, da... Ne znam da li si gledao, na N1 napali su učesnike tih nemilih događaja, kaže oni nisu normalni, potrošili smo mesece demonstracija, kaže oni su ismejani u parlamentu, Vučić ih je pobedio, a deca su pošla u školu. Plan je bio da deca ne pođu u školu. Ja ne mogu da shvatim o čemu. To je užas. Dakle, mi smo sve uradili kada je sve što je moguće. Dakle, imate, a videli ste to i čitali ste, dakle, mi kažemo, bit će u svakoj školi po policajac. Da bi povećali bezbednost, jednostavno dali sigurnost. Psiholozi, psihijatri. Sve što je država mogla da uradi, mi smo uradili. Onda imate komentar, kao pa da, znate, dobro je što su policajci tu, ali s druge strane, to što su policajci tu, to eto, vidite, nešto nije dobro.
Pa čekajte, šta hoćete? Hoćete da obezbedimo policajci ili nećete da obezbedimo policajci? Da li je država sve uradila što je mogla? Apsolutno jeste. Da li smo planirali sad i ovo povećanje prema prosvetarima za njihovu platu više nego ostalima? Pa jeste, upravo da bi dali jednu dozu sigurnosti, jednu dozu, da kažem, malog optimizma, nečega da se vidi neka promjena. Gospodine Mariću, sve radimo što možemo da uradimo. Ja još jedan put napominjem, mi živimo u svetu koji je pun izazova. Dakle, niko kod nas još možda nije ni osetio krizu kakva se osjeća u drugim zemljama. Obezbedili smo i gas, obezbedili smo i struju, obezbedili smo i povećanje plata, obezbedili smo nikada veće penzije, obezbedili smo sigurnost svega toga, obezbedili smo radna mesta. Dakle, nijedan projekat s druge strane, opitam i ja vas, koji projekat je stao u Srbiji? Gradimo sve autoputeve koje smo započeli. Predsjednik je najavio i uskoro kreće izgradnje obilaznica oko Kragujevca. Dakle, nijedan veliki projekat od EKSPA, od metroa, od Moravskog koridora, svega ostalog, ništa nam nije stalo. I mi sada kada vidimo situaciju našu, kažemo pa imamo mali višak, nekih 60 milijardi, to je pola milijardi evra, dakle nije to ni malo. Hajmo recimo da pomognemo našim poljoprivrednicima. Pa onda podignemo, uduplamo, dakle sa 8.000 ili 9.000, izvinjam se, na 18.000 dinara subvencije po hektaru, oni neće ni za to da glasaju. Nego će da lupaju, da... Evo da vidimo, možda te nisi ni gledao kako je bilo, oni su pokušali da te ušutkaju, da vidimo snimak, da vidiš i ti šta je bilo. Šta su gledalci gledali? Evo da pogledamo zajedno. Protekla dva dana imali ste priliku da vidite pravu sliku opozicije i opozicionih lidera u Srbiji. Ništa lepo i ništa pametno, ništa važno za građane Srbije nisu imali da kažu, osim da vrište, da pište, da lupaju, da uništavaju narodnu imovinu, ali osim toga još goru stvar su uradili. Hteli su da spreče usvajanje rebalansa budžeta kojim se daje mogućnost našim penzionerima da imaju veće penzije, našim majkama da dobiju jednokratnu pomoć za svoju decu, našim prosvetarima i medicinskim sestrama da dobiju veće plate, našim poljoprivrednicima da dobiju veće subvencije, našim investicijama da se i dalje nastave i da gradimo nove kilometre i puteva i škola i domova zdravlja. Dame i gospodo, dragi prijatelji, narodni poslanici, poštovani građani Srbije, oni u tome nisu uspeli. I mi ćemo, usvajanjem ovog rebalansa budžeta, već ovog meseca imati veće plate za sve one koji su zaposleni u prosveti, za sve medicinske sestre i tehničare, kao i za sve negovateljice u ustanovama socijalne zaštite za 5,5%. Od 1. oktobra idemo sa većim penzijama, vanredna indeksacija penzije za naše najstarije sugrađane, 5,5% takođe povećanje. Idemo do kraja ovog meseca sa isplatom 10.000 dinara za sve majke, sve samohrane očeve, za svako dete do 16 godina. Idemo sa 35 milijardi dinara dodatnih para, dodatnih subvencija za naše poljoprivrednike. Idemo sa 3,9 milijardi dinara dodatnog budžeta za retke bolesti, za lečenje retkih bolesti i deca u inostranstvu. Idemo sa nastavkom naših investicija, izgradnjom škola, izgradnjom domova zdravlja, izgradnjom autoputeva, svega onoga što Srbiju čini boljim i lepšim mestom za život. Želimo našoj deci da ostavimo bolju budućnost. Za par nedelja pred vama bit će i budžet za 2024. godinu. Izborit ćemo se za još jedno povećanje penzija od 14,8% od 1. januara za naše najstarije sugrađane. Izborit ćemo se za još 10% povećanja plata u javnom sektoru. Izborit ćemo se za još novca da gradimo našu lepu Srbiju, da ostvarimo obećanje koje je naš predsednik dao do 2025. u Srbiji. Prosečna plata 1000 evra, prosečna penzija 430 evra. To je ono što je važno za građane Srbije. To je ono što je važno za budućnost naše dece. Živela Srbija, ne odustajemo. Hvala puno. Ovo je gore bilo nego što se čuje na televiziji. Da, ja ni ne čuje se svi ja ni sebe nisam čuo. A čekaj, ti dok si govorio nisi čuo sebe? Nisam.
Nisam da budem iskren, ali nije ni važno. Ja mislim da je ali neki prkos je prevladao u tebi. Ti si hteo da to izgovoriš, da neka vrište, neka prkos, rade šta... Nije to samo prkos, to je jednostavno stav. To I je bila život. Želja da tim ljudima se omogući da lepo žive u Srbiji. Mi živimo za ovo. To će vam i predsjednik reći. Dakle, mi živimo za taj rebalans budžeta kada ostvarimo neki višak pa da možemo da povećamo plate, da možemo da povećamo penzije, da možemo nekim majkama da pomognemo. Dakle, nama je to život. Dakle, naravno da nismo hteli da se povučemo pred ovim sileđijama. Ono, jesu poslanici, ali se ponašaju kao rulja. Kao rulja, baš kao rulja. Kao huligani i kao rulja. A, ono što bih, da zanemarim ja njih, nisam ovdje došao o njima da pričam. Važna poruka za naše majke. Dakle, prijava za jednokratnu pomoć od 10.000 dinara ide po planu. Ono što je veoma važno, mi sada na današnji dan imamo 960, 970, skoro 1000 dece koje su se prijavila. Skoro smo na milion. I kao smo i obećali, do 20. septembra traje prijava. Negde oko 25. septembra mi ćemo sada usvajanjem rebalansa, stvorili su se uslovi da taj novac i isplatimo. To je negde oko 12 milijardi dinara u budžetu. Tako da sa te strane još jedno obećanje koje smo dali ispunit ćemo. Kao što vidite, ideja je bila da pomoć bude u septembru mesecu, dakle kada je roditeljima na kraju krajeva to najpotrebnije, i da kroz i tu pomoć pokažemo ne samo snagu naših finansija, dakle da novac imamo za to, nego da pokažemo koliko nam je stalo i koliko brige pokazujemo za one za koje je na kraju krajeva ta naša briga i najpotrebnija. Tako da Srbija nestaje. Ovo što se desilo protekla dva dana, na kraju krajeva pričat će se o tome još i imat ćete i slike i prilike i ljudi će gledati kako se opozicija ponašala, ali ono što je meni važno, mi smo se izborili za ono što je građanima bitno. Dakle, i za povećanje plata, i za povećanje penzija, i za tu jednokratnu pomoć. I to je po meni osnova politike. Ja mislim, ja nisam iskusan kao što je to moj prijatelj Vučić, dakle u politici, ali ja mislim da je najvažnije da se izborite za ono što je građanima važno. Dakle, to mi je posao, za to smo plaćeni. Vučić je dugo u politici, naučio je na mitinge, na proteste, na razne ovakve slične situacije. Ti si ekspert, stručnjak, tebi je ovo nešto novo, mada dok si bio u Skupštini, branio si razne zakone, sedao si pored predsjednika Vučića i ono kad su kidisali na njega oko Kosova, kad je pozvao sve da ojačaju pregovaračku poziciju Srbije kad su krenuli na njega. Ovo ti ipak bio vatreno krštenje protiv ovakve mase, protiv uvreda. Oni su i ranije vređali dok si govorio. Oni su i ranije vređali, to je njihova politika, ali smesta, malo ustajali i tako dalje. Ali gledajte, ja o njima da govorim i neću. Dakle, oni su pokazali ko su i šta su. Glupo je bilo ja njih sada promovišem na bilo koji način. Dakle, građani su videli. To je nažalost su videli i neki ljudi iz drugih zemalja. Dakle, neka slika srpskog parlamenta je otišla u svet na takav način. Ja to ne razumem. Ne razumem da neko toliko mrzi svoju zemlju. Ne razumem da se neko toliko bori protiv nečega što je dobro za građane zemlje, na kraju krajeva u kojoj živite, neko je, kažem, i glasao za njih, nekoga i predstavljaju, da se toliko borite da ne pomognete ni samohranim majkama, ni penzionerima, ni zaposlenima u prosveti. Pogledajte, zaposleni u prosveti plus medicinske sestre, plus negovateljice, to je nekih 208.000 zaposlenih u Srbiji. Sada u septembru dobija povećanje plate od 5,5% na 12,1% koji su dobili 1. januara. I neko je protiv toga. Ja objašnjenje za to nemam. Neka ga na kraju krajeva oni daju. Neka oni objasne šta su želi da urade, kako su želi da urade, šta im je bila ideja. Ne ulazim u to. To su dve politike. Vi dajete ljudima novac, pomažete, oni bi uzeli novac. To je dva sveta. Pa ja to nisam govorio protekla dva dana, ali govorim sve vreme. Dakle, ajmo da uporedimo Srbiju danas i Srbiju pre 10 godina. Dakle, malo pre sam rekao, mi imamo rekordnu zaposlenost danas, 2.308.000, ako se ne varam, zaposlenih. Pre 10 godina bilo je 1.800.000. Dakle, od 2008. do 2012. hajmo da podsjetimo građane oko toga. Dakle, 450.000 ljudi je ostalo bez posla. A mi smo u doba fiskalne konsolidacije, u doba poplava ove krize, nikada veće korone, uprko svemu, stvorili 500.000 radnih mesta. Srbija se promenila. Ove godine ćemo opet imati rekordne strane direktne investicije. 4,4-4,5 milijardi. Prošle godine 4,4 bilo. Svake godine rekord.
Srbija je postala atraktivna zemlja za ulaganje, sigurna, bezbedna. Dakle, kada je ekonomija u pitanju, ništa nije slučajno. Dakle, ne postoji način da donesete neku odluku ad hoc ili preuzimate rizik da se ispostavi da je dobra ili loša. Dakle, kada je ekonomija u pitanju, polako, staloženo, mirno, sagledavate svaki element i monetarne i fiskalne politike. Gledate kako vam idu plate. Dakle, mi imamo nikada veće plate u Srbiji. Nikada veću zaposlenost. Nikada veće penzije, bezbedne penzije. Nikada više nismo pomagali. Pogledajte samo protekle 3 godine od korone. Dakle, u prethodnom periodu, pre 10 godina, pa niko nije mogao da zamisli Srbiju koja pomaže svojim građanima. Kad god je bila neka kriza i te 2008. bilo je, e, ajde da pustimo mi privredu, snaći se privreda, da mi vodimo računa o nama, i tako je bilo. Dakle, sad to nije više tako. Pomagali smo od onih 100 evra, ako se sećate, isplata, pa pomoć nezaposlenima, pa pomoć našim sugrađanima sa Kosova i Metohije, pa minimalne zarade koje smo isplaćivali. Očigledno smo nešto uradili dobro. Imamo pozitivnu stopu rasta BDP-a i dalje. Nama će bruto društveni proizvod ove godine biti između 68 i 69 milijardi evra. Pre samo 10 godina bio je 33,4 milijarde. Dakle, duplo više, uprko svim ovim izazovima i svim problemima. Javni dug u odnosu na BDP, 50,8%. Inače, da ponovim svima, taj nivo Maastrichta je 60%, dakle, ne treba ići iznad 60%. Ali svaka zemlja skoro eurozone je iznad toga i prosek eurozone je 91-92%. Odnos javnog duga u odnosu na BDP. Jedna mala Srbija i dalje drži taj nivo ispod 60%, na tačno na današnji dan 50,8%. A optuživali su nas, inače, sećate se, zadužujete se, pa će to ne znam ko da vraća i tako dalje. Mi 50,8%. Niže od neke Nemačke, da ne kažemo ostalih zemalja, Francuska je na 110, 12, koliko već. Tako da, sa te strane, veoma pažljivo vodimo računa o našoj ekonomiji. Veoma pažljivo vodimo našu ekonomsku politiku. Ništa nije slučajno, ništa ne pada sa neba. Ali jednostavno, korak po korak, izmenama zakona, time što privlačite i odgovorno se ponašate prema investitorima, time što gradite autoputeve, dakle svaki autoput koji napravite, a izgradili smo ih toliko, znači za neku novu privrednu zonu, za neku novu fabriku, brži transport roba. Svaka inicijativa, kao što je recimo Otvoreni Balkan, gde ukidate barijere, obezbeđujete da kamioni prolaze brže, da se radne dozvole prepoznaju i tako dalje, dodatno doprinosi rastu vaše ekonomije. I kad pogledate svaki makroekonomski indikator, ali svaki, Srbije je ne samo dominantna ekonomija u regionu, nego ostvaruje rezultate koje nikada pre nije ostvarila. Mi nikada nismo pobeđivali u ekonomiji kao što pobeđujemo sada. U doba najveće krize, da vas podsjetim, 2020. a 2021. Dakle, ceo svet je stao, zatvorene fabrike, milioni ljudi ostali bez posla. Kumulativno u te 2 godine Srbija je bila najbrže rastuća ekonomija u Evropi. A kad smo mi to bili? Ali imate pohvale Svetske banke, MMF-a, i u vreme korone, da se Srbija najbolje snašla u tim dramatičnim vremenima, u vreme rata u Ukrajini, energetske krize, ali mi imamo jednu kampanju koja se vodi u 2 nedeljnika o merama vlade, evo najnovije danas su izašli, i oni kažu, ma kakav rast penzija u Srbiji su, kaže, za 12 godina penzije porasle 0,38%. To su uglavnom ljudi koji su bili državni sekretari u vladi Mirka Cvetkovića, Duško Nikezić i Radonjić, koji je profesor na FEFI. I oni su tad bio državni sekretar. Obojice su vodili Ministarstvo financija. Kako je to matematika? 2008. 2012. da vam kažem, stalno izlaze s nekim izjavama. Ja ih uvek podsjetim samo, a gospodo, ajmo da vidimo vaše vreme. Sad nama spočitavate neke stvari u doba kada imate ogromnu ekonomsku krizu, plus mi ostvarujemo neviđene rezultate, rezultate o kojima ste vi mogli samo da sanjate. Hajmo da vidimo vas. Dakle, od 2008. do 2012. 500.000 ljudi u Srbiji ostalo bez posla. Fabrike pozatvarane. Imali su deficite svake godine. Negativan rast BDP-a skoro svake godine. Padala nam ekonomija, urušavala se. 2012. u junu mesecu, imali ste, samo da vam kažem, 8 milijardi dinara na računu. Tog meseca za penzije trebali su da isplate 40 milijardi.
nisu imali dinara. Dakle, pred bankrot su nas doveli, a od tog Nikezića i njegov šef, Đilas i ostale, da ne pominjem kako su umeđu vremenu na svoje privatne račune im se slilo 619, ako se ne varam, miliona evra. Kako se to desilo? Dakle, privatni džepovi su im se punili, ali cela država propadala. I malo pre sam rekao, dakle, sa povećanjem penzija 5,5% i ovim dodatnim od 1. januara 14,8, prosečna penzija u Srbiji biće 390 evra od januara naredne godine. 2012. ono što su oni ostavili, pri tome nisu imali novca čak ni to da isplate, je prosečna penzija od 204 evra. Nisam čitao šta su pisali, ali aj samo da uporedimo. Čekaj, 390 evra. Izlazi mesecima. Kakva je to viša matematika? To se ne poklapa sa Eurostatom, sa podacima najvažnijih finansijskih institucija međunarodnih. Odakle dobijete pohvale? Kako oni to računaju? To će ostati večita misterija. Da budem iskren. Čekaj, ti se razumeš u brojke, u matematiku. Pa morate da se razumete. Ja prepoznaješ te brojke, šta je to? Gledajte, vi kada donosite neke odluke, morate da uzmete u obzir pojedine podatke, informacije koje su na raspolaganju. Uvek koristite zvanične informacije Zavoda za statistiku, s obzirom da je naš zavod deo Evropske agencije, Eurostata, dakle, priznato, pokazano, provereno, kako god hoćete. Dakle, i očigledno su ti podaci toliko dobri i detaljni da mi kada donosimo odluke, pokazalo se, eto, sticamo okolnosti, da te odluke koje donosimo su i dobre. Ili još jedan put ponavljam, imamo pozitivnu stopu rasta, imat ćemo rekordni BDP ove godine, imamo plate koje rastu, imamo penzije koje rastu i koje su sigurne, nijednu investiciju nismo zaustavili, dakle, sve nam se radi. U odnosu na taj period, gde je bila neka kriza 2008. godine, a interesantno, pogledajte, 2012. ako se ne varam, prosečna inflacija u Srbiji bila je 11,4%. 2012. Da ne govorim o tome da nam je kurs bio 2008. 80 i nešto dinara, pa je volšebno porastao ono 123, ako se ne varam, do kraja 2012. godine. Dakle, sa 80 na 123, vi se i tada sećate, ja se sećam, koji god dinar da zaradite, odmah ga menjate u evre, jer znate da će inflacija da vam to pojede, znate da će kurs da se promeni. Pogledajte sad, od 2013. godine, vama je kurs čvrst, stabilan. Ljudi veruju u dinar. Ljudi veruju i štede u dinarima. Investiraju u dinarima. Nemate taj rizik više. A zašto vas dvojica o koji govorite o tome ne pomenete to? Kako ste dozvolili tada da vam se kurs toliko menja, da toliko uništavate i ruinirate živote ljudi, običnih ljudi? Kako vam se desilo da inflacija bude dvocifrena uprkos tome što 2012. nije bilo svetske krize? Ne, tad se oporavila svetska i evropska privreda. Pa sve se oporavilo, naravno, osim nas. Osim naše zemlje. Mi smo bili poslednji, mi smo bili na ivici bankrota. I onda vam ostave zemlju 2012. na ivici bankrota, apsolutno uništenu, devastiranu, gde vi mora da menjate i da donosite teške odluke. Pazite, Vučić je donosio teške odluke. Fiskalna konsolidacija. To nisu popularne mere. Pa to ništa nije bilo popularno. Ali su ljudi verovali i u njega i u njegovu politiku da će te mere i nakon sprovođenja tih mera da krene period oporavka kao što jeste. 2017-18. kad smo završili fiskalnu konsolidaciju, kad smo izašli iz tog vrtloga koji su nam ovi prethodni ostavili, krenuli su i visoke stope rasta, svake godine povećanje plata, penzija, puna zaposlenost i sve ostalo. Dakle, uradili smo pravu stvar. To što oni nešto računaju od 2012. Pa gledajte, od 2012. kad ste nam ostavili bankrot zemlju, razvaljenu zemlju, pa do 2016. 17. A bolje nemojte da računate tih par godina fiskalne konsolidacije kroz koju smo morali da prođemo zbog vaših mera, zbog vaše politike, koja je za posledicu imala samo to da se pojedinci obogate, ali da cela država i građani propadnu. Jer to su rezultati. Kada uporedite sve podatke, precizne, celu statistiku tih godina, dolazite do ovoga što sam ja rekao. Tako da, moja molba je samo... Znači, nema više matematike. Njihova matematika, da pogledamo 2008. 2012. da pogledamo šta smo mi uradili još jedan put, kada su penzije u pitanju. Ne samo da su nikada više danas, nego su bezbedne i sigurne kao što u vaše vreme nije bilo. Znate li koliko je 2012. iz budžeta Republike Srbije izdvajano u PIO fondu? Jer nije bilo zaposlenih, dakle nemate radnika, nemate doprinosa,
PIO fond opustošen, 48%. Dakle, polovina budžeta PIO fonda je u stvari su bili dotacije i prebacivanja subvencije iz budžeta. Dakle, što bi rekla moja pokojna baba, bio je dibidus, je situacija bila u tom trenutku. Tad je jedan zaposleni izdržavao tri penzionera. Oni nisu mogli da isplate te penzije. Pogledajte danas. Danas je preko ispod 20%. Čak mislim da je 16%. Dakle, imamo veći broj zaposlenih. Veći broj zaposlenih plaća doprinose, plaća poreze, puni se PIO fond. Dakle, i ove veće, nikada veće plate, taj PIO fond može da izdrži. To vam je najvažniji podatak, to vam je najvažnija indikacija stabilnosti i zdravlja ovog sistema. I samo tako možete, dakle, kroz nova radna mesta, kroz povećanje, kroz nova radna mesta, odnosno isplatu poreza doprinosa, kroz to što kroz povećane plate ljudi troše više, vama se puni budžet. Ako vam se puni budžet, onda imate priliku da imate i novca više i za još veće plate, i za još veće penzije, i za škole, i za domove zdravlje, i za puteve, i za brze pruge i sve ostalo. Dakle, to se zove i to je jedini održivi način vođenja ekonomske politike. Sve ostalo, sve što su oni radili, je bila katastrofa, katastrofa koja nas je dovela 2012. godine do bankrota. Mi se u taj period nećemo vraćati, takvu politiku nećemo da vodimo. Ova politika, borba za svako radno mesto, za penzije, za plate, za poljoprivrednike, za majke, za očeve, to je borba koju ćemo da vodimo i nastaviti da vodimo. Sasvim jasno. Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu.